po nekoj tradici u proleće nam dolaze učenici, nastavnici specijalne gimnazije za biotehnologiju iz Sofije. 12. i 13. aprila će biti naši gosti, već smo odredili učenike koji će biti domaćini, napravili smo plan boravka u školi, odnosno časove koje će oni posećivati. Biće tu oglednih časova iz engleskog jezika, iz hemije, zagađivanja vazduha, sportsko takmičenje u sportskoj sali. Nadamo se da ćemo im biti dobri domaćini ta dva dana. Koliko učenika, koliko profesora, da li se broj nešto menja? Pa, to je standardan broj, nekih desetak učenika i 4-5 profesora i direktorka škole, obično budu naši gosti, tako će biti i ovaj put.